Poslednju proveru pred Evropski šampionat rukometaši su imali proteklog vikenda na turniru u Skoplju, gde su odigrali dve utakmice sa reprezentacijama Crne Gore i Makedonije. U oba susreta Orlovi su bili bolji. U povratku su posetili naš grad. Reprezentativce su srdačno dočekali gradonačelnik Vranja Zoran Antić i predsednik Skupštine trenera Srbije Dušan Stevanović. Najbolji srpski rukometaši ušli su sa velikim ambicijama u 2014. godinu. Na predstojećem evropskom prvenstvu u Danskoj branit će vicešampionsku titulu, osvojenu pre dve godine u Beogradu. Mislim da su nam ove dve pripremne utakmice dobro poslužile, da vidimo gde smo, šta smo, šta smo dobro radili, šta treba popravljamo i jako sam zadovoljan sa atmosferom u ekipi, sa ozbiljnošću momaka i mislim da smo na dobrom putu da napravimo jedan dobar rezultat. Reprezentacija Srbije na ovom šampionatu imaće težak zadatak, s obzirom na to da se nalazi u najtežoj grupi sa reprezentacijama Francuske, Rusije i Poljske, sa kojom će igrati prvu utakmicu. Daćemo sve o sebe, u to sam siguran. Ova reprezentacija ima kvalitet. Posebno sada mislim da smo svi za jednu godinu izreli i pametni i fizički smo bolje pripremljeni nego od ranije, tako da mislim da ova reprezentacija zaslužuje jedan veliki rezultat i ja se nadam uz Božju pomoć i sreću naravno da i to ostvarimo. Sigurno su velike očekivanja posle rezultata koje smo napravili 2012. u Beogradu, ali opet u tim nekim izjavama treba biti oprezan pre prvenstva, uglavnom treba da se skoncentrišemo na neke skromne izjave i da se koncentrišemo opet na rukomet i na te neke stvari koje u stvari najbolje znamo da radimo i da probamo da u toj nevjerojatnoj konkurenciji izborimo polufinali, da se borimo za medalje. Ne želimo da lažemo ni sebe ni druge, mi idemo tamo u jednu jako tešku grupu, jako težak sistem takmičenja, tako da idemo sa velikim ambicijama sad. Kako će biti, šta će biti, to ćemo vidjeti tamo. Sigurno da neće biti lako, da će biti jako teško, da imamo tešku grupu, teške protivnike, ali ovaj turnir sa što smo završili u Makedoniji nam daje zapravo da se nadamo lepim rezultatima. Očekujemo tu prvu utakmicu jer znamo da je vrlo važna, nekako ona određuje i sam put takvih prvenstava, pokazalo se i u Beogradu. Baš smo igrali protiv Poljaka kao što ćemo i sad igrati, tako da se nadam da će se ponoviti neka slična priča. U znak zahvalnosti na srdačnom dočeku reprezentativci su gradonačelniku Vranja i predsedniku Stevanoviću uručili grb Rukometnog saveza Srbije. Čast meni kao gradonačelniku da dočekam našu prezentaciju, da im od srca poželim sve najbolje na evropskom prvenstvu, da ostvare uspeh kakav je vredan našeg rukometa, to je sport koji Srbi mnogo vole i mislim da smo imali unazad decenijama veliki uspeh u njemu. Nadam se da to da će biti za nijansu bolje nego što ženska prezentacija. Ja sam ovde poželao da budu kao gradonačelnik Vranja, da pobeđuju stalno. Ako to bude tako, onda će biti ona zlatna medalja, pa da čekamo zajedno na Aerodromu Nikola Tesla. Znači, muškoj prezentaciji, rukometu, od sveg srca, u ime svih Vranjanaca, želim sve najbolje i sve pobede na evropskom prvenstvu. Srpski reprezentativci za nekoliko dana putuju u Dansku, gde će se od 15. do 26. januara održati evropsko prvenstvo u rukometu.